Poštovani gledalci, dobroveče. Mi nastavljamo priča našim ljudima koji su u zadnjih 20-30 godina naselili ovo američko tlo. Mnogi u zadnje vreme dolaze kao studenti. Kao student, malo ranije je došao i naš današnji sagovornik, a to je Miodrag Jeremić. Miodraže, ti si studirao šta i kako si... Hotelijerstvo, završio sam ugostiteljsku školu u Beogradu sa 1970. Dobro, da, 70, davno bilo, na primjer, jesu, upravo tako. I pa sam došao ovdje u Ameriku. A čekaj, ti si odakle rodan? Ja sam iz Loznice, s jednog veoma finog, lepog kraja. Mnogo lepog kraja. Čekaj, ti si od Loznice završio osnovnu školu? Ja sam završio samo osnovnu školu u Klupcima, to je moje mesto. Pa sam otišao posle na zanat u Beograd, u gostiteljsku školu. Tu sam završio, pa sam otišao posle radio, u vojska, pa radio. Pa studirao, otišao u hotelijerstvo, studirao i naučio jezike, nemački, italijanski i engleski, naravno. I da li si ikad razmišljao da kreneš nekog sveta? No, nikad mi to nije palo na pamet, doduše. Baš sam bio čudio ovim našim ljudima, čak i mome brati i sestru koji su otišli u Nemačku. Kad su oni otišli, pre tebe? Pre ih, johaha, ostali su oni od mene neki 6-7 godina i otišao sam čudio zbog čega napuštaju onako lepu zemlju Srbiju. Tako da sam ja to posle to shvatio iz onije i zbog čega i eto, iz čiste neke avanture, radoznalosti, ja sam pošao tim putem. Kako je to bilo? Čega? To je bio neki oglas tada studentsko razmjeru? To je bilo, mi je prijatelj rekao, ej, kao imaš pravo ako hoćeš da idemo za Nemačku, za Englesku, za Ameriku u stvari, mora se ide, to je preko međunarodne razmjene studenata i omladine. To je bilo to u Nušićevo, onda kod prolaza, kod Drahstora, to je tada bilo. Ja sam predao, vidio sam se kvalifikujem i naravno primljen sam. Posle sam imao fizički pregled. Kako su osnovi bili da budeš primljen? A, da studiram. Da si redovan student? No, da si redovan i vanredan i da si fizičko zdrav i da poznaješ neke, da znaš neko minimalno znanje engleskog. I naravno, ja sam te uslove sve imao. I obrao sam se 21. juna 1979. godine u New Yorku. Ti kad si došao u New York, kakav je bio tvoj osjećaj, šta je? Neverovatno, nisam mogu da verujem da sam gde se nalazim. Ono je džungla, neverovatno. Dan je noć, a noć je dan. Tako sam je. Da, živi se noć. Pa dobro, tako je u Beogradu isto. Jesu, da, sada verovatno, da. Neverovatan osjećaj kao klincu. Koliko si dugo bio u Njujorku? 3 dana, pošto sam imao tu da spavam, odredište i imali smo uključeno tu kartu gde da idemo, kuda idemo, otišli smo oko brodom, oko Manhattan. I imali smo hotel odmah blizu Ujedinjenih nacija i odatle smo... Odatle je Miodrag nastavio da luta 2 godine po Americi pokušavajući da nađe sebe i da vidi šta hoće da radi. Našao se jednog dana i u Kaliforniji gde je vrlo brzo počeo da radi, pa je upoznao i neke ljude i krenuo je da upozna jednu devojku sa kojom je eto nameravao i da se oženi. 2. februara 1981. godine, kako je to davno bilo, pre 35 godina skoro, se oženimo, venčamo. Braka, kao brak, ja sam, još sam bio klinac, neozbiljan, nisam znao šta znači to. Nisam shvatio to ozbiljno. Mislim da će to biti nekog privremenog karaktera. Napis papire, pa da ti ideš, da živiš svoj život. Ali veoma interesantno, imao sam ovog kuma, Nedu, pokojnog, kojeg sam pozvao pre nego što se oženio, koje sam napravio večer i kažem da mi kaže šta misliš. On mi je najiskrenije rekao da je moja žena 10% od ove osobe, kaže, ja bio je, da ne kažem, ljubio dupe. Ja kažem, stvarno, istino. Tu mi je malo otvorio oči i vidike i stvarno se ova žena pokazala. Koliko ste imao godina tada? Imao sam, valo da sam 1954. 81. znači imao sam koliko, 27 godina. Pa dobro, vreme se ženi. Da, tamo, na upravo mesto, 27. I ja došao u 25. tamo posle 2 godine. Tačno posle 2 godine. Moj rođendan je, ja sam rođen 14. januara. Tamo, sve je išlo na početku godine.
Iz početka Miodrag i njegova supruga su radili za kompaniju i radili su za platu. Posle izvesnog vremena shvatili su da ukoliko žele da napreduju malo više, da moraju da krenu svoj privatni biznis, tako da je njegova supruga krenula da se bavi šivarstvom, a Miodrag je krenuo da se bavi konstrakšnom. To je bilo veoma dobro, pa je uskoro i sakupio izvesnu količinu novca da krene development. Sam bavio, napravio prve neke početne pare, da sam bio u mogućnosti da kupim jedan plac, pa drugi, pa napraviš zgradu, pa prodaš. To vreme je bilo građevinom, da. I išlo dobro. Išlo dosta dobro, dok je tamo jedne godine stalo, tamo 92. I nije pošlo vam do 95. 6. godine, ali umeđu ono mi smo počeli da se moja žena prestala da radi tamo za tu firmu, pa za nas smo prestali da radi, pa smo počeli da radi za druge, za koje ne danas znanje rade. Ja sam se posle prekvalifika otišao, u Pločice bio kontraktor i dao Bog. To te lepo ide. Kako da ne, to je najbolji posao koji može postoji. Upravo tako. I kad pogledaš, kažeš jeftino ti po kvadratu, ali ljudi ne računaju koliko je to kvadrata, koliko je to ukupno, pa... Dragane, radi se o jednom stvari. Ja nisam koji ostaje naši ljudi. Ja nikad nisam volio da radim po kućama. Iskreno ti kažem, jako je teško zadovoljiti vlasnike kuća, domaćine. Svi oni hoću super nešto, a za male pare. I ti ne možeš da se tu cenjkaš, nemaš ti, dobijaš ti pare momentalno, ali sve to sviđa. Ja sam otišao na komercijalne poslove, hotele, zgrade, velike stanove, veliku količinu stanova, naselja. I tu su pare. Dobiješ pare jedan put mesečno, ali imaš para. Da, da, da. I bilo je fino. Aj, živjeli, dobro mi došao. Živjeli, bolje praši. Ajde, vidimo sve, krenemo malo priča sa Magulicama. Jasno. Tvoja životna želja da budeš farmer veliki u Klupcima. A, Dragane, ja potičem iz Klubaca, odrastao sam na selu. Nema ništa lepše, moje detinjstvo ne bi zamenio ni za jedno. Ni za jedno high-tech na tamoj. To ne može se objasni, trčanje i bos po snegu i po putu i po trnju i penjanje po drveću, rane jagode, jabuke, kruške do kasnih u zimu. Baš tako, vreme slobode. Vreme slobode, da, da. Kad nisi razmišljao, tad majka i otac nisu pitali gde su deca, ma doći će. Gde me niko nije jurio, hoćeš da pojedeš kao dete, hoćeš da jesti. Imalo nas dosta dece do duše, šta ti da, jao, što kažu kod mene u Klupcima, cepali proju. Mama napravi onu plehone proje, to je najbolje bilo. I šta si imao da jedeš? Ne puno. Nismo gladovali, ali nije bilo da se razbacivanja. Bilo je svaki dan. To je ovdje nezamislio, pazi, svaki dan je bilo, nije bilo mesa svaki dan, ali smo jeli čorbasu sa kašikom. Bilo je neka čorba, pasu, organic food, što kažu ovi što... I naravno, posljedno šest godina, pre šest godine u stvari, odlučim se da se vratim ponovno u moje mesto, kupimo neku zemlju, ja i moj komšija. Okolina rodne Loznice bila je prvi izbor za Miodraga Jeremića. Tu je kupio imanje i uz pomoć komšija rešio da uzgaja svinje. Ne bilo kakve, nego mangulice. Ja sam čitao o tim svinjama, ali nisam znao gde postoji, gde mogu da ih kupim. Ja sam, čuo sam zastavicu, i pronašao sam kod neki ljudi još u Pronjavoru i još na jedno mesto. Svratio sam kod komšije na kafu i počeo da pričam. I on meni kaže, komšija, pa tvoj ujak, od ujaka, tvoje braća ovde prodaju ovo imanje. Što ne kupiš ovo imanje i da kupiš svinje, ja ću da vodim računa. Svinja nije mnogo zahtevna zato što ne troši nikakvu hemiju, nikakve koncentrate. Ona jede samo kukuruz, ječam, pšenicu i soju. Imamo je struder za prženje soje, mešaonu za mešanje. Tizi je namirnica i dajemo im u zrnasto, dajemo u klipu, dajemo u jarmi mešano. Imamo pregovore neke da nađemo po zakup, negde šume neke ili tako da ih pustimo. Bar ovaj deo koji ćemo tobiti od 50 do 100 komada pa da
da ih pustimo po šumi malo, još sa domjeretkom hrane i žira, tako da baš bude ono pravo prirodno. Meso je kvalitetno i mast isto, to je bez holesterola. Meso je, nemam reći, mekano, ukusno, zdravo. Cena je, debele su svinje, one su od 3 do 4 eura po kilogramu. A mali su prasci od 10 do 15 kila, 150 eura po komadu. Ovaj uspešni poslovni čovek iz Amerike kaže da je sa svojim sunarodnicima često u telefonskoj vezi i da razume rad i trud potreban oko ove posebne vrste svinja. Oni to rade. Oni se znoje. Oni rade. To je 24 sata posao. Seljački posao je jako težak. Veoma težak. Mnogo težak. Ali se isplati. Ali se isplati. Na kraju dana ljudi su zadovoljni. Ljudi rade ono, ti ljudi koji rade, s kojima ja sarađujem, oni to rade celog života. Ali u zadnje vreme konjik stalo. I kaže, ajmo zajedno. Ti uložiš nešto, ja uložem nešto, idemo. Mangulice na ova 3 hektara i 20 ari žive srećno, jer još uvek se ništa ne prodaje. Prosto saradnici sa obe strane okeana rešeni su da u ozbiljan posao krenu tek kad se broj svinja poveća na 1000. Započeo mangulice. Imao sam preko 500 komada. Bio sam najjači u Srbiji sa mangulicama. Ali to se uopšte nije važilo. Ti si nula u očima naše države, ti si neprospektivan. Da li si se ti raspitao, recimo, u zakonu, pre nego što krenuo da iz mangulica? Nisam, to je tačno. Na koji način ti možeš to da prodaš? Pazi, ipak hrana je na neki način pod kontrolom nekih zakonskih regulativa. Jeste, to je kontrola, ali to nije dovoljno, ljudi ne znaju, znaju ljudi. Ali meni je čovjek iz Loznice, koji je tad bila Demokratska stranka, rekao, Miodraže, dobit ćeš određene pare od nas, mi ćemo te saportirati, subordinirati i krenut ćemo. I kada dobit ćeš za mjesec dana, baš kad sam tamo bio, istinu ti kažu, nekom važi, ajde. I našli smo se jedan put u restoranu i on kaže, znaš da tvoje su pare legalno nestale od Beograda do Loznice. Ja kažem, u čemu priča čovječ? Kada je 75.000 evra. Wow. Znaš koje su pare? A ja mu pričam da bi kupio, da bi proširio farmu i da bi svaku tu jednu plodnu krmaču poklonio nekom drugom čovjeku. Da, da se to proširuje. Da ide, da se proširuje. Jer stvarno je to meso. Super. Ja to ne mogu ljudima da objasnim. Svi su oni došli kod mene, jeli, pili, oduševili se, divili se. Kako je imam petu da stiknem, da ubacim toliko para, neki 150.000 eura, otišlo je to sve tu. I da mi drže palče, da navijaju za mene, to čak i sa poljoprivrednog fakulteta iz Zemuna, Beograda, Loznice, Šapca. Svi ti krajeva su dolazili. Mi održe, ti si jedan. Ali momentalno samo kad jedu i piju. I samo kad se to završilo, igranka se završi, ja ne postavim više. Ne, nemoj Pepe da više kako jeda. I naravno, mi smo to rasprodali. Ostalo neki minimum broj komada, jedno desetak još. Nije to teško uraditi. Samo to naša država ne želi, ja gledam, baš čitamo i ovi kako imamo kao šansu da Rusima prodajemo svega i svačega hrane. A ti si imao 500 mangulica, mogli su se... Ja sam mogao da imam 5000 mangulica u tom našem kraju. 10.000, to uopšte nije bio problem. I danas i sutra to možemo da imamo. Ali šta vredi onima našim političarima, onim našim iz Loznice, na primjer, bogićima, bogovima, koji su tu prvi da ti pomognu, da ti daju, saportiraju, ne tražemo nikakvih para, nego samo da obezbedi plasma da idemo. Ja sam rekao da meni pare vaše ne trebaju. Ja ću to da izguram. Ali da ubacimo druge ljude. Znaš, da nisu na birovu, da radi malo na zemlje, zatrlo, zemlje koliko hoćeš. To su oni su bogovi. To ne možeš da priđeš. Sve te lažu, aj dođi sutra, dođeš sutra u 9 sati, on je zauzet, ima sastanak ovaj, sastanak onaj, sastanak od. I tako da te na jedan fin, nekulturan, jedan mizeran način odbili.
A zato imaju neke svoje valjda druge interese. Pa dobro, znam, znači tebe ta tvoja, eto tako, avantura sa tim angulisama koštala... Koliko? Oko 150.000 eura. To je što si uložio, a to što si odlazio, što si boravio tamo, to se ne važi. Da, vidiš, to je nažalost, to je nažalost ta naša država. Ja sam to želeo, ima zapisano, sve ima tamo, da sam dao sam intervju, da bi svakom čoveku dao koji dođe, koji je ozbiljan. Njemu ne treba da ima tamo hektar, dva, daće mu dve, tri krmače, pet, izvolite, ajde, proširujte, idemo dalje, ne treba ništa mi daješ, ajde, pogne, kad ti staneš na noga, onda ćeš meni da vratiš. Da. Ne važi se. Kaži mi sad, recimo, ako bi se popravila neke situacije u Srbiji i tako dalje, da li bi to i ponovo krenuo u te mangulici ili u neko drugo ulaganje? Možda nešto treće, drugo, koje nema nikakve veze s njima, inače Srbija je nula poena za svakog koji ulaže. Prvo, zato što ta Srbija, mi smo, tak je naš mentaliteta. Znači, ono, svi ti žele da komšiji crkne krava. To je tipično kod nas. Svak voli da gleda ti kaže, da ti daje osudu, presudu, da ti daje izdržavanje, kazne, da sve, svi ne znaju bolje. Da. A niko ništa neće da radi, niko neće da počne da radi. Ono, po letu u Loznici, samo pričam o Loznici, pošto poznajem taj kraj, koliko je na birovu, koliko njih neće da radi uopšte. Koji su došli, koji su došli sa sela, imaju zemlju, neće ništa da rade. A što im je kukati, ali su imaju nekoga vani ovde, onde, gde rade, dobio neku kintu mesečno, deda, baba im pomaže, otac, majka, njima je fino. I ono lepo priča, a u kafanama su, ali telefoni. Svi pričaju, da, svi imaju biznes, svi imaju ideju. Svi oni pričaju samo na milione. Na 100.000, na 10.000 eura ne pali nigde ništa. Preko 100, to su samo te priče. Svi oni znaju najbolje, najpametnije. Ja došao da imam neku nokicu telefona. Ja, ti si u Americi, imaš takav, pa vidi šta se ovde nosi. Rekao, bato, ja imam to ovde, rekao. Evo, rekao, vidi šta imam ovde, rekao. Jer sad se hvalim s tim šta ja, da je moja merilo vrednosti, telefon koji ja imam u džepu, jaka stvar. Kaži mi, kad si ti bio u Srbiji dok si živeo, recimo, pre 35-40 godina, da li je narod bio vredniji, da li su ljudi vodili više? Zadovoljni, jesu. Veoma je bio vredniji i zadovoljniji. Evo, na primjer, evo, tipično ti kažem, kod nas. Mi smo imali 2 hektara kući. Mi smo, dok sam ja rastao, kao bio dete, klinac, išao u osnovnu školu, mi smo samo kupovali šećer, so, ulje, šećer, so i ništa drugo. Sve ostalo si imao svoje? Sve su imali svoje. Sve svoje smo imali. Nikakvo brašno, nikakvo pšenicu, nikakav sir, kajmak, jaja, ovo, ono, meso. Sve su imali. A pogledajte, sada je u mojoj ulici, da kažem, ulici, sad to je jedan put, jedan selo, ja to još isto ostalo onako, samo nekoliko ima više kuća. Niko nema kravu. Niko nema kravu. Svi kupuju mlijeko u prodavnici, svi mese kupuju hleb u prodavnici. Moja mama nikada ne mese. Za nas je bio praznik. Ode otac petkom na pijacu. Kaže, ovo ide na Marvenu pijacu, na stočnu pijacu i na žensku pijacu, običnu pijacu. Onda kupi samun hleba. Da. I što kažu mi, to bez hleba pojede sve. Znaš kad staviš malo onoga na masti? Da, masti lebe paprike, da. Ništa drugo. A mi smo masti imali preko cele godine. Znači, ti za sada ne bi ponovo se vraćao u Srbiju, ne bi ponovo ulagao, ali ako bi se nešto promenilo, to postoji uvek varijante od tvoje. Ako bi se samo promenilo, došli mlađi ljudi koji nisu mamini, tatini, sinovi, koji vide da vide ekonomsku računicu, ne političku, ekonomsku. Da, da. A to je bila priča o Miodragu Jeremiću koji je pokušao da vodi biznis iz Amerike u Srbiji, što do sada, koliko ja znam, nikome nije uspelo. Ukoliko neko želi da se bavi nekim poslom, mora da bude prisutan i da sam to kontroliše, a pre svega i da se raspita o uslovima poslovanja i načina kako bi on te mangulice mogao da proda. A sada u nastavku idemo da vidimo kako je jedan naš prijatelj, dobro poznati Zubar, inače roker, proslavio svoj 60. rođendan. Kako kažu neki ljudi, pravi rock'n'roll rođendan. I'm not gonna be shy.
što nema potrebe. Ne, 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 ne. On je cijela noć bio taj kada nema. I gurao je tamo gdje ne smije. Mogu samo da kažem da je jako malo rokera sa područja naše bivše zemlje koji slavi 100 godina. Ja sam počašćen da budem prisutan i dio ove proslave i nadam se da ćemo još u narednih par decenija da slavimo tako obljetnice još mnogih drugih naših čuvenih rokera. Sretan rođendan, dr. Bob. Može sam sebi karijes da radi, može sebi zub da vadi, sve sam sebi stvorio, uradio. This is for a project before this. I was told I should show up to show my artistic side. Thank you. Evo, svi su moji prijatelji došli. Proslavili smo moj rođendan, još ga slavimo u stvari. Još, tek je počelo. Da, da, da. Slavimo ga i ovaj, sa mojim prijateljima. Keti je ovde. Sad sam u cvetu starosti. Tortu smo uništili, ovaj, ali su bubnjevi ostali. Bubnjeve smo sačuvali jer je stvarno ovaj, umetnički rad. Srećan rođendan Bobanu. Jedini ljubilani. Došli smo ovde sa specijalnom željom da proslavimo njegov rođendan do daske. Jury!